U emisijama Dobar primer ponekad vidite neke od naših sagovornika koje ste viđali u ranijim emisijama od predno 3 ili 3,5 godine. Sa nama danas je Neda Džombić. Mi smo pričale pre 3 godine u jednom drugom prostoru u Sokolskom domu zbog Kuda vrag radičić, o kome ćemo isto nešto malo pričati. Danas smo kod tebe i za ove 3,5 godine si postala asistent na Arhitektonskom fakultetu, što je podrazumevalo dosta posla, tako? Jesam, prvo dobrodošli u moj dom, odnosno dom Hvala. mojih roditelja. Jeste, kada smo razgovarali, bila sam još uvek student master studija na Arhitektonskom fakultetu i tada sam dobila angažovanje kao saradnik u nastavi na fakultetu. Umeđu vremenu sam diplomirala, kako to sve redom ide, upisala doktorske studije i nakon godinu dana rada kao saradnik dobila posao asistenta na užoj oblasti arhitektonsko konstrukterstvo. Čestitam Hvala. na tom uspehu, to je išlo onako sve redom, znači nisi Jest, imala nekog bez tu praznog hoda bez pauze. pauze. Da. Da. A što je bila tema, podsjeti nas, tog master rada? Master rad koji sam radila je tema bila pijaca, odnosno alternativni vid pijace, lokacija je bila Cvetkova pijaca i onda sam prvo pisala naučni rad na tu temu, odnosno kako neki alternativni načini uzgajanja bilja i prodaje tog bilja, odnosno konzumacije i prodaje na istom mestu. A doduše to nije tema koja sam nastavila da se bavim u doktorskim studijama, jer sam zbog katedre na kojoj radim i radim u nastavi, radim sa studentima vežbe i držim ponekad neko predavanje, preusmerila svoju temu više ka konstrukterstvu, odnosno ka konstrukcijama, što mi jeste dalje postala preokupacija i posao kojim se bavim kako privatno, tako i poslovno. Dobro, mi smo tada u razgovoru imali pored sebe neku maketu. Jesmo. Više to nemamo zato što doktorske studije to ne podrazumevaju, jel Doktorske tako? studije ne podrazumevaju maketu, doktorske studije podrazumevaju gomilu knjiga, naučnih radova, tuđih članaka i onda konstantno čitanje, iščitavanje. Takođe, pored toga, podrazumevaju neke eksperimente, ali to je sad sve mnogo daleko od realnih uslova koje mogu da se prikažu ovde. To su laboratorije i slične stvari. Ne bismo to rekli ovako kad laički kažemo arhitektura, da su vama potrebne laboratorije. U redu da vam treba, ne znam, prostor poseban za rad i tako dalje, ali kad kažeš laboratorije, šta to znači? Pa to znači da se ja u mom doktoratu konkretno bavim ispitivanjem materijala, odnosno novi neki materijal, pokušavam da ispitam njegova svojstva, kombinaciju drveta i karbonskih vlakana i samim tim za ispitivanje mehaničkih osobina bilo kog materijala meni trebaju neke laboratorije, trebaju mi prese, kidalice i ostale mašine kojima se ispituju mehanička svojstva određenog materijala. Mislim, ne bavim se, moj segment doktorskog rada je zapravo ispitivanje materijala koji se kasnije primenjuju u arhitekturi, odnosno za elemente arhitektonskih objekata. Ali imaš ti uslova na svom fakultetu kod Ne. nas u Beogradu? Ne. Nemam uslova, naš fakultet nema laboratorije. Ne samo za ovo čime se ja bavim, nego fakultet uopšte nema laboratorije. Ali postoje laboratorije u sklopu univerziteta. Pa tako Tehnološko-metalurški fakultet ima laboratorije, Šumarski fakultet ima laboratorije i onda u saradnji sa njima, ja konkretno još nisam ušla u laboratoriju, ali vršim pripreme da uđem u laboratoriju, jer pre svega onda pred ulazak u laboratoriju predstoji niz stvari koje moraju da se utanače i do detalja dogovore. Trenutno sam u tim nekim pripremama za ulazak u laboratoriju, ali u saradnji sa nekim drugim fakultetima Univerziteta u Beogradu može da se organizuje tako nešto. Osim toga, postoje IMS-ove laboratorije za ispitivanje materijala, postoje privatne fabrike koje za takve potrebe naučnog rada i nešto vrlo rado hoće da izađu u susret da vam ustupe neku svoju mašinu ili nešto što vam je potrebno. Arhitektura znači podrazumeva, mislim to smo i znali, da podrazumeva i praktično i teorijsko dosta rada. Mnogo. Da, mnogo i nije samo projektovanje i nisu samo lepe kuće, nego tvoj akcent je baš na materijalima. Koliko to misliš da će naći primenu? Mislim, svrha tvog onda rada je Pa da se svaka poboljša arhitektura nešto mora da ima u realizaciju materijalu, kroz da. neki materijal.
I ono što mi do sad poznajemo, pogotovo kod nas u Srbiji, je najčešće primenjivana praksa drvo, čelik i beton, ali sve više postoje neki zamenski materijali, neki alternativni, neki poboljšani materijali, beton sa nekim drugim agregatima, sa nekim drugim stvarima koje nije armatura čelična, nego je armatura od nekih polimera i tako dalje. To su stvari koje se ispituju u svetu i stvari koje polako, polako, dosta polako ulaze u Srbiju, sad doduše više kroz naučne istraživanja, ali verujem da će se kroz nekoliko godina njihova primjena vidjeti u praksi. Da li to znači da baš nigde u praksi nema primjene ili ti imaš možda mogućnost kao recimo vrhunski stručnjak ili kao deo univerziteta koja, ili grupe koja ispituje recimo te nove tehnologije ili primjene nekih novih materijala, da li imaš ipak neku mogućnost to primjeriš u nekoj praksi? Ne, ima u praksi primjena, ali ta primjena nije vidljiva u Srbiji. Recimo u Americi te materijale koriste, čak imaju standarde donešene za te materijale. Ovaj materijal kojim se ja konkretno bavim nije standardizovan i nema pravilnih po kome ga primenjujete, zato što je još uvek u fazi ispitivanja, ali nije tako neuobičajen. To je kombinacija dva postojeća materijala, samo se pravi neki novi kompozit. Verujem da će se primjena postoji i ono što sam ja do sada istraživala, taj materijal ima primjenu, ali u nekim manjim objektima, u nekim paviljonskim, još uvijek je sve to na nivou istraživanja. E sad, zato i postoji istraživanje da se vidi da li bi to nekada zaživelo u praksi. To sve o čemu smo do sada pričali, to je naučni rad. To je naučni rad. Ali je i deo prakse. Sad, tvoja praksa, da li, kad kažemo praksa, da li to podrazumeva i neku svakodnevnu praksu, da li se baviš i nekim projektovanjem nečega svakodnevnog kuća, ne Moja znam, stvarno je tako nešto, ili je sve sad vezano samo za naučni rad i rad na fakultetu? Pa ne, postoji praksa, ali ona u dosta manjoj meri od toga koliko je rad na fakultetu, što je prvenstveno, pa potom naučni rad i onda na kraju praksa. Trudim se da radim u praksi, ali ne predajem sebe 100% praksi, odnosno ne dajem 100% svog vremena jer se trudim da pokrijem više polja. Pre svega ja moram da završim doktorat da bih dalje u tom svom karijernom, odnosno na fakultetu nastavila da napredujem, a praksu, pošto mi je ona neophodna, prvo jer sam arhitekta i ono za što sam se školovala je praksa. Drugo, da bih znala znanje da prenesem studentima, mislim da mi je neophodno da to znanje koliko god ja imam teoretski proverim i kroz praksu. Zato se trudim da radim projekte, fokusiram se na projekte konstrukcije i upravo sam sad završila sa kolegama projekat konstrukcije nekog stambenog objekta P+6 u Beogradu, na Banovom brdu, tako da koliko mogu, trudim se da pokrijem i taj front. To znači da ste projektovali jednu stambenu zgradu? Projektovali smo jednu stambenu zgradu. Kolege koje su sa mnom studirale su bili projektanti arhitekture. Nas troje smo bili projektanti konstrukcije tog objekta, odnosno laički računali smo stubove, grede, betonske zidove i ostalo, ono sve što čini skelet, odnosno konstrukciju tog objekta. Pa dobro, to je ono što rade arhitekte i vjerojatno većina tvojih kolega i vjerojatno većina tvojih studenta to zanima da rade u budućnosti. Neće se baviti, malo ko će se baviti naučnim radom. Pa da, od njih 300 koliko upiše, verujem da ni 10% ne ode na nauku, to je malo. Ali, dobro, to je sredina u kojoj živimo i mnogo više, u stvari i u svetu, kada pogledate mnogo više ljudi koji završe arhitekturu, nastavio se bavi tom profesijom u praksi, a retko ko se školuje baš da bi nastavio da se bavi time u nauku. Dobro, ti ćeš to pomiriti izgleda. Bavit ćeš se i naukom i praksom, pošto pomenula si karijera podrazumeva da doktorat završiš da bi ostala asistent i ostala na fakultetu. I da bih nastavila dalje, napredujem i na nivo nastavnika, odnosno docent, pa dalje kako ide po hijerarhiji, ali to sve zahteva da vi imate završen doktorat. To znači da ti se dopada taj rad na fakultetu koji je delimično, mislim, i pedagoški.
što imaš yes. studente? Pa, sviđa mi se rad na fakultetu iz prostog razloga što prvo, što prenosite vaše znanje studentima koji su tu da nešto nauče od vas. Drugo, što radite u okruženju sa velikim brojem stručnjaka, jer svi ti profesori sa kojima mi radimo na fakultetu se trude također da pomire nauku i praksu. Većina njih je doktorirala i profesori su po naučnoj liniji. Naravno, ima profesora koji su tu po umetničkoj liniji, koji su postali profesori na osnovu svojih realizovanih objekata. Međutim, katedra na kojoj ja radim je naučna oblast, tako da meni nužno napredovanje ide po naučnoj liniji. To znači da ja moram da završim doktorat, ali bez obzira svi oni se bave i naukom i praksom. Tako da je to jedno zdravo okruženje u smislu gdje vi možete dosta toga da naučite i sve što vas interesuje i kada naiđete u praksi na neki problem, imate nekoga tu da vam pomogne. Što znači da naš fakultet ipak može da prati i trendove koji tebe zanimaju u svetu i da si u toku i novih naučnih dostignuća? Pa, stvari samo koliko vi tražite. Koliko tražite, toliko vam daju. A ukoliko se raspitujete i tražite dodatno objašnjenje za određene stvari, tu su da vam pomognu. Ako ćutite i ne tražite dalje, niko vam neće to nuditi na kašičicu. Tvoja obaveza je da objavljaš naučne radove i ti si nešto objavila? Objavila sam sa kolegama, odnosno sa jednim kolegom koji je u to vrijeme bio asistent i jednim profesorom, naučni rad u jednom švajcarskom časopisu koji se bavi također arhitekturom, odnosno između arhitekture i građevine, baš kakva je i moja oblast. I mi smo objavili jedan naučni rad, odnosno ispitivali smo zašto se jedan objekat srušio, zašto je došlo do rušenja objekta u toku njegove eksploatacije. Pa je taj naučni rad kategorizovan u tom rangu M23, sad što nama sa naše naučne strane znači, odnosno imam rad koji je objavljen u međunarodnom časopisu i koji treba mi još takvih radova, naravno da bih mogla dalje da nastavim svoje napredovanje karijerno. U dogovoru za ovaj razgovor si mi napomenula da si istraživač uključen si u projekat koji ima prilično ovaj dugačak naziv. Da, ima poprilično dugačak i rogobatan naziv. Skraćeno, to su BIM projekti, odnosno taj projekat finansira Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja i to je projekat, taj projekat u kome ja učestvujem je projekat koji bi trebao da se bavi tehničkom dokumentacijom, odnosno BIM objedinjenom tehničkom dokumentacijom, instalacijama, da se sve radi u okviru jednog projekta sinhron projekat i oni ispituju u stvari te metode kako mogu da se u isto vrijeme pomire i arhitektura i građevinski deo i instalacije i sve ono što jedna zgrada nosi i održavanje i tako dalje. To je taj neki BIM proces integralnog projektovanja svih stvari zajedno. Dobro, i to treba nešto se završi u nekom roku ili ti doprinosi nečemu opet u okviru pa tog ja statusa? Pa ja sam na taj projekat primljena kao mladi istraživač i moje je to da pišem naučne radove, da učestvujem na konferencijama, da objavim po neki naučni rad. Neće sigurno doprinos moj projektu biti toliki koliko mogu da daju neki eminentni stručnjaci našeg fakulteta i drugih fakulteta sa kojima učestvujemo, jer taj projekat prvenstveno rukovodi mašinski fakultet, a naš fakultet je saradnik na tom projektu. Ali u svakom slučaju učešće na jednom takvom velikom projektu mi znači dalje zbog posla i karijere u tom naučnom smislu. A druga stvar, te konferencije koje se održavaju i na kojima učestvujemo kao autori radova u okviru tog projekta nam pružaju novu mogućnost prvo da pokažemo ono čime se mi bavimo, a drugo da se upoznamo sa drugim ljudima i sa njihovim temama, sa kolegama iz prakse. Koji ćete možda ostati u nekom kontaktu i možda raditi nešto zajedno posle. Naravno. I pomenuli ste radionice koje su interesante sa studentima zajedno. Jedan je bio i ovdje na našoj teritoriji naše opštine. Da, bilo je nekoliko radionica u kojima sam učestvovala. Nekima sam učestvovala kao student doktorskih studija. U nekim radionicama sam učestvovala kao asistent, odnosno delegirana od strane fakulteta da pomognem studentima na toj radionici.
Nekoliko radionica, jedna je bila, čini mi se, u kinoteci u Beogradu, u Jugoslovenskoj kinoteci, tu je bilo kod države energetske efikasnosti arhitekture. Potom je bila radionica, poslednja koja je bila, bila na našem fakultetu, bila je sa studentima iz Italije, Slovačke, Češke i to se radilo o adaptivnim fasadama, o nekim novim fasadnim rešenjima. I ta jedna radionica koja je bila na teritoriji naše opštine bila je u magacinu Macura u Starim Banovcima i to je radionica koja je, u stvari to je bio prvi kongres na temu beton u Srbiji i tu je prvo bio set predavanja koje su držali strani stručnjaci o tome, o unapređenoj tehnologiji betona, beton sa sitnim agregatima i slično. To su neke varijacije na temu betona, a potom su bile radionice u neke tri grupe. Ja sam učestvovala u grupi sa studentima i nastavnicima sa fakulteta u Beču, Tehnički univerzitet u Beču, i mi smo pravili jedan betonski čamac, čamac od betona, što zvuči veoma onako čudno. Prvo mislite da će potone, u stvari su lako agregatni betoni. Mi smo pravili taj jedan betonski čamac i na kraju smo ga testirali. Spustili smo ga dole na Dunav i vozili smo se u tom čamcu. Sjajno. Mislim da je taj čamac i dalje u magacinu Macura izložen, bar je bio izložen u dvorištu kao eksponat. Odlično, ima praktičan primjer. Da. Pomenuo se da je ipak teško pomiriti to naučno i praktično. To je vjerojatno sa stanovišta onog da budeš angažovan na nekom projektu izrade neke konkretne zgrade ili tako dalje, nešto što uopšte nije vezano za tvoj naučni rad. Pa, teško je pomiriti to pre svega vremenski. Nije toliko teško, jer ja sam se školovala baš za klasičnog arhitektu, odnosno da uđem u praksu. Da, nemaš problem da ne znaš. Nemam problem da ne znam. I kad imam problem da ne znam, imam koga da pitam, da mi pomogne i da razrešim sve svoje nedoumice. Ali je teško to pomiriti vremenski. Ako se vi trudite da dajete sve ispite na vreme, da prvo vam je to bitno da biste bili na budžetu, da ne biste plaćali školarinu, jer bez obzira što ste zaposleni na fakultetu, mi i dalje plaćamo školarinu, kao i svi drugi. Drugo, ako hoćete kvalitetan naučni rad da napišete, vama treba za to mnogo vremena i sva ta istraživanja traju veoma dugo. A sa druge strane, kada pošaljete neki naučni rad, vama vraćaju rad na recenzenti vam vraćaju rad na doradu, na korekturu ili na nešto. I to znači da vi imate vrlo kratke rokove da sve to izbalansirate i postignete sve to. A s druge strane, ako ste u tom trenutku ušli u razredu nekog projekta privatno, gde radite neki stambeni ili poslovni objekat, nije ni važno, radite neku projektnu dokumentaciju, i to ima neke rokove. I u stvari je vreme tu najveći problem kako izbalansirati i fakultet, i nastavu na fakultetu, i privatne projekte, i pored svega toga privatni život. A dobro, a u tom privatnom životu se isto upuštaš jednu ozbiljnu stvar. Pa dobro. Upuštam se. Šta nas čeka, vidjet ćemo. Dobro, pa to je javno, mislim, prilično je publikovano na ono, društvenim mrežama. Tako da, ovaj, tvoj verenički film, u stvari nije verenički film, nego jako lep filmić o tvojoj veredbi. Smo imali prilike da vidimo. To, da, to je filmić koji je moj dečko, sadašnji verenik, malo mi čudno da to kažem, organizao, odnosno snimio da bi meni pokazao kao filmić koji je usledio pred čin same veredbe i onako veoma me iznenadio, baš sam ostala šokirana. Dobro, to znači da će biti svadba i tako se dobro, to sve, ali... Biće svadbe na proleće u maju, pa sad polako idu pripreme. Onako one finalne, to je glavne pripreme za restoran, muziku i to je prošlo, a sad nekako spala je ono prvo uzbuđenje i usplahiranost i sad polako sve na te nane. Do maja ima vremena, a umeđu vremenu mogli bi malo da se vratimo i na naučni rad, tako da... Dobro, to sad podrazumava malo drugačiju organizaciju života, mislim. Pa to podrazumava drugačiju organizaciju života, mada do maja se ništa ne menja. Do maja sam ovde kod mami i tate. I trudit ću se da do maja završim neke stvari koje sam planirala da budu gotove do oktobra, ali pošto je ovo malo prolongiralo taj
vremenski period kada je, koji je bio posvećen organizaciji svadbe, onda ću se truditi da bar do tog maja završim, odnosno da prijavim temu svoje doktorske disertacije, jer i to je procedura koja, bez obzira što ja to napišem i pripremim, ja to moram pred komisijom da izlažem, pa da se šalje na univerzitet, pa da komisija univerziteta znači, to odobri. I to je forma koja mora da se odobri. Ponekad znaju da vam vrate temu, da tema nije odgovarajuća ili da traže dopunu, korekturu. Nadam se da nam se to neće desiti. Ali ovaj, u svakom slučaju mi trudit ću se da završim to do svadbe, do maja, a onda polako ovaj, posle svadbe i pisanje doktorata. Uspevaš ipak da učestvuješ još uvijek u kulturno-umetničkom društvu Branko Radičević. Uspevam. I onda kada smo pričale i sada mi se čini da si vezana i da voliš to kulturno-umetničko društvo. To je društvo u kome sam ja odrasla i tu sam od 5. godine i bez obzira što sam ja na 3. godini fakulteta napravila neku pauzu i prestala da igram jedno vreme zbog obaveza koje su usledile u tom trenutku, to je društvo koje uvek može da računa na mene. I tada smo snimali emisiju u prostorima društva, ubrzo posle toga smo mi spremali neki koncert, sada smo imali takmičenje odraslih u Rumi, festival odraslih, 55. festival u Rumi i mislim da je to bio onaj trenutak kada se skupila, to jest kada smo još oživeli onu strast, to jest par nas starijih igrača skupilo da pomognemo mlađim kolegama i to je ono što vam je probudilo kao želju, mogla bih ja ponovo da igram, mogla bih, nismo mi još za staro gvožđe. Igralo je nas 5-6 starijih igrača koji smo nekada činili prvi ansambl, sada smo došli kao ispomoć mlađim kolegama i drugarima, to jest pomogli im da realizuju svoje svoju scenu, da popune prostor, da odigraju neke igre. To je malo izmešano kolo bilo, mlađi i stariji, ali dobro. Lepo. Fino je bilo, osvojili su. Ja sam tu bila samo pomoć, pa ne mogu dobro, da se dičim time, ali osvojili su srebrnu plaketu. Odlično. Znači, stižeš i to što je privatni život. Mislim da stižeš i da putuješ i da ideš na godišnje odmore i tako da se baviš još nekim lepim stvarima. Da, stižem. Ja se trudim da izbalansiram sve i skijanje i letovanje i putovanje po Evropi i obilazak. Sve ja mogu. Odlično. Neke dobro. Stvari onda se tako malo uspore, neke se prolongiraju, nekad se nauka ne završi baš u granicama, ali sve to pliva. Dobro, tvoj savjet nekomu ko bi želeo tako da sve može kao ti je kako da se organizuje u životu uopšte? Pa uvek nešto trpi. Mislim, to vi vidite ili ne vidite. Moj dečko zna često da kaže... On trpi. Da. On zna često da kaže da on trpi. A onda moji roditelji kod kuće kažu ti nikad nisi kod kuće. On uvek nešto trpi, ali dobro, u nekom drugom trenutku nadomestite to, pa nađe se neki balans. Bar mislim da se nađe. Možda neko misli da ja ne postižem sve to kao što oni misle. U stvari... Mislim da je kritično sad u ovom semestru i u ovom trenutku je kritičan raspored i to je ono što ja radim rad na fakultetu. Svi misle da to je dobro do 4 popodne i to je to. Međutim, pošto moj fakultet malo manjka s prostorom, fakultet tehničkih nauka, nekadašnji, dele zgradu 3 fakulteta, elektrotehnika, građevina i arhitektura, pa moj raspored bude do 10 uveče, odnosno kada kažem da držim vežbe studentima do 10 uveče, svi se blago začude, ali to jeste tako, mi zaista radimo do 10 uveče i kad u 10 uveče završim svoju smenu i dođem kući, to je već neko doba, a ja ujutru idem na posao. Tako da kad je baš sam semestar tako naporan, onda ne stižem da se posvetim i svemu ostalome. Nekako puno vam vremena prođe samo u nastavi. Jer dobro, to je konkretno sad i ovo vreme, ali na primjer uopšte neko napredovanje u karijeri, u životu, u poslu koju voliš, šta ti je savjet ili neki recept? Pa sve može da se postigne, samo je pitanje i stvar dobre organizacije, kako se vi organizujete, da se, čemu ćete prvo odredite svoje prioritete, gde najviše sebe ulažete. Mislim da je to kod mene u ovom slučaju još uvek nastava
i da prenesem to što treba prenati sam studentima dovoljno kvalitetno i dobro. Jer to je moje primarno zanimanje, to je moj primarni posao. A onda posle svega toga, ukoliko imate dobru organizaciju vremensku i podršku drugih ljudi koji su oko vas, što je veoma bitno, uspećete i sve ostalo. Samo je pitanje volje i vremena. Da li dobro znate da se organizujete i da li ljudi oko vas imaju razumevanje za tako nešto?